mi ćemo da uživamo sa našom narednom gošćom ovde u studiju. I jako lep uvod. Došlo je vreme da pobedite lične demone zbog kojih niste mogli da živite spokojno i radosno. Život nije patnja, a vi niste žrtva uklete sudbine. Ključevi moći ovoga jutra sa nama Zorica Karanović, autorka ove knjige, koja kaže da itekako može da nam promeni život, da gledamo na svet jednom sasvim drugačijem svetlu i da volimo najvoljenija bića ovoga sveta, to smo mi sami. Obično su to deca. Kad god pitate ko ti je omiljeno biće, kaže to ti, a u stvari smo mi sami. Da se podsjetimo. Mi sami, jer ako nema ljubavi prema sebi, ne može da bude ničeg drugog u životu. I okej, i deca, i porodice, i sve možda ovako sad surovo zvuči. Ali mi ipak, kako ono u avionu, prvo morate sebi da stavite masku, pa onda detetu. Jer ako vama nije dobro, kako ja sada mogu nekom da pomognem ili da učinim bilo šta ako ja sama sa sobom nisam sebe dovela u red? Tako da knjiga zapravo o moći ili ključevi moći je knjiga kako sobom upravljati svojim emocijama. Kako vladati sobom. Najteže pitanje u Srbiji. Jer mi odavno ne vladamo sobom. Ako smo ikad i vladali. Pa najvažnije je prosto jer mi emotivno, misaono, kad čovek ovlada svojim mislima, ono što je otac Tadej rekao, kakve su ti misli, takav ti je život. Od misli zavise i emocije. Jako sam da sam jutros došla nervozna, uplakana, iznervirana. Znači, to bi se ovdje odmah odrazilo i sigurno bi uticalo na neki način i na vas. Vi biste da mi pomognete, da ne znam. Znači, prosto čovek ko uspe da ovlada prosto svojim emocijama, on vlada sobom. Ko ne zna kako sebi da pomogne, ne može niko da mu pomogne. To je istina. To je najčešće, jel da? To je najčešće. I zato mi treba da pokrenemo tu neku, ja kažem, božansku česticu unutar nas. Ali to je zapravo da neko poveruje u vas da ste bolje nego što jeste. Ova knjiga je jedna od mnogih knjiga koje su jako popularne po svetu, gde se daju neki praktični, jednostavni saveti za spoznaju. Za komplikovana ili pitanja za koje nema odgovora. Izazovne, da, neke situacije. Sad, ja kažem, ona se razlikuje po tome što ja dajem ličnu garanciju. Ja sve što sam prošla, i emotivno, i profesionalno, u svakom pogledu, zdravstveno. Čekaj, čime ti garantuješ da je ovo istina? Garantujem svojim životom. Da nije zabluda, da nije... Garantujem svojim životom. Ja sam gotovo poluživa odvedena u manastir Dubrava prošle godine. Šta ti se desilo? Ajde sad ispričaj. Ja sam imala jednu vrlo specifičnu situaciju zbog niza nekih problema koje sam u dugom vremenskom intervalu proteklih 5-6 godina imala. Samo u jednom trenutku organizam je doživao kolaps. Dakle, nikakve analize zdravstvene... Šta su ti lekari govorili? Sve je u redu, malo je dihidriran organizam, ali nema nikakve dijagnoze. Jesi išao kod raznih lekara? Ma nema ko nije. Znači, ja sam bila onako poligon, dođi telo, otprilike, daj sada učenici, svi ovde dođite da vidite. Čekaj, dovodili su studente medicine da... Fenomen. Medicinski fenomen. Nema dijagnoze, a meni... A kako se ti Kako se to manifestovalo? Ja sam se manifestovala iscrpljeno, slabost, zatim povraćanje, gubitak na težini, ali nigde nema dijagnoze. I ja sam bila gotovo sigurna, pošto meni iz dana u dan bivalo sve gore, ja sam bila gotovo sigurna da ću umreti. I ja moj mami saopštim, ja kažem, mama, idemo na Zlatibor, idem da umrem. To je definitivno, idem da umrem. Jer je to bilo mesto gde sam ja najviše odlazila da se radujem. To je prosto neko mesto mog odmora i radosti i tako dalje. I moja jadna mama, mislim, kao nekadašnji inspektor u policiji, šta je drugo mogla da me onako na vojnički... Zaista jadna mama kada ćerka to uzme i saopšti. Ja ne znam kako ona to preživela. Mislim, zato je knjiga i posvećena moje mami. Jer samo ona zna koliko smo zajedno prošli u prethodnih godinu i po dana. I mama pozove svog prijatelja, također bivšeg policijskog inspektora, da me odveze, jer ja nisam mogla više ni da hodam. Čekaj, ko te odvezao tamo? Interventna jedinica policija? Da. Čekaj, žandarmerija, SAJ? Naš prijatelj, poričnik, isto u penziji. Čekaj, isto policajac? Isto policajac. Ja sam pod policijskom patrolom, onako otišla. Stražarno si sprovede? Otišla na posljednju želju. Bravo, otišla na posljednju želju. Otišla sam da umrem. I to je knjiga svedočenja o tome. Čekaj, kako se osjećala u tom? Iscrpljeno. Prosto sve je gotovo i vi znate da se negde bliži kraj i samo prosto, eto, sad čekate kad će to biti. I išli sam na to. Brojiš sebi da. Jest. Ja sam bila gotovo sigurna. Ali Bog ima zadnju reč. To se, možda je naziv i ove knjige trebalo da bude Bog ima zadnju reč, ali eto, odlučili smo se za ključeve moći.
Ja odlazim tamo u taj apartman gde smo mi uvek bili, mama i ja se smrzavam. Znači, napolju 25 stepeni, ja, 3 ćebeta, ne znam, bočice lekova tamo koje pijemo, uopšte nema dijagnoze, nema ništa, pijem na pamet. Znači, što su mi Ko ti dao te lekove? Lekari. I za povraćanje, i za ovo, i za ono, dakle, to su neki... Da. U tom trenutku dolazi, pošto nije radilo grejanje, u tom trenutku mi smo zvali gazdaricu i šalje ona čoveka, kaže, doći za 10 minuta da vam popravi, pusti taj neki ventil grejanja. Dolazi taj čovek, Aleksandar Pavlović, ja ga pozdravljam. Dolazi, on vidi mene tako, su izbezumljen, uključen fen, tresem se i tako. Čekaj, ti se grela fenom? Ja se grela fenom. A napolju 25? Pa da, nije radilo grejanje u apartmanu. I on kaže, ja sutra, a ja pri tome ne znajući šta čovek radi i gde je, on je volontirao u crkvi, odnosno u tom hramu u manastira Dubrava, gde je cepao drva za zimu. I dolazi odatle. I on kaže, ja vas sutra ujutru u 9 sati budite ispred apartmana, dolazim po vas, vodim vas na mesto gde se dešavaju čuda. Ja nisam znala da li ću uopšte izdržati taj put. To je bio problem najveći. Međutim, meni više bilo sramota da sad kao odustanem, jer on je toliko, vi ćete ozriti, bit će sve u redu, on onako... Pojavila se neka nada, neka šansa, greota je sada... Ja kažem, pa ajde i to još da probam, pa ako treba, neka tamo, onda budem, nek skončam tamo. Međutim, tamo se stvarno desilo čudo. Posle čitanja molitve i ispovesti igumana manastira Danijela, mati Teodore, koja je nekada isto bila novinarka, kao što sam i ja, vrlo brzo posle... A gde je manastir Dubrava? To je iza 7 gora i iza 7 mora. Znači, ja sam mislila da ja živa doći tamo neću. To je ovako, može samo prilično onako džipom da se dođe. To je kod kanjona reke Uvac. I to je bio put, ja sam mislila mučnina, nije mi dobro, da li ćemo doći? On kaže, kako ti je dobro. Znači, samo gledam da se tamo dočepam da već stignem. Tla, da. Samo tla, ono kao bit ću dobro, samo da stignemo. I posle toga, znači, konačišta tamo i vraćanja, meni je već, ja sam mogla da hodam. Pa mi smo bili 1 dan. Znači, to je to jer mi smo nenajavljeni gosti. Prosto došli smo na, jednostavno, sam Bog nas je poslao tamo i eto, takva je bila intervencija, njegova želja. I da bi posle toga krenula, ja dolazim, oporavljam se već, znači meni se vraća snaga, apetit. Znači, za 3 dana... Čekaj, ti samo 1 dan bila? Samo 1 dan. I šta su ti tamo radili? Čitali su mi molitve, ja sam se ispovidila, čitali su mi molitve za zdravlje, iscelenje, ozdravljenje. Dobila sam šta treba da radim, da čitam obavezno post sredom i petkom, da čitam koje molitve, koje psalme. Evo, ljudima svima preporučujem Davidovi psalmi 50. i 90. psalam, to su zaštitni psalmi. I kreće tu neki moj oporavak. I ti se vraćaš? Ja se vraćam, dolazimo, znači neverovatna priča. Ostajete na Zlatiboru? Ne, vraćamo se. Znači, to je bilo samo neki vikend koliko sam ja i vraćam se. I sasvim iznenada. Znači, moja mama dolazi kod naše apotekarke, kako u stvari kad hoće da se otvore, ne se otvore. Pita kako, kaže, pa eto ima neke, malo su se ublažili simptomi, ali pokaže, kaže moja mama koji simptomi. I kaže naša apotekarka Dragana Ostojić, hvala joj, ona je bila glavni dijagnostičar, kaže, pa Zorica ima helikobakter, kaže, pošto je nelečen pravo vreme, on je dao katastrofalne simptome. A kako je moguće da apotekarka ti nalazi... A samo, Zorice, da ne bude da ste imali neki kratak grip koji se pojavio. Koliko ste dugo vi bolovali pre nego da ste rešili da umrete? Sigurno jedno 6 meseci, 8 meseci. To je trajalo. To je trajalo. Ispitivanja su trajala, ali nikako... Jesi ti otišla kod lekara i rekao da imaš helikobakter? I ja dolazim, uradim analizu krvi, test pokaže da je helikobakter i meni doktorka kaže, ta što je bila do duše na zameni, ona kaže, pa odakle vama je helikobakter? Ja kažem, pa ne znam, to se ja pitam, to ste vi meni trebali da kažete, a ne ja vama. Kako oni pre 6 meseci nisu bili tako? Ne. Dakle, neke stvari kada se u životu dogode i kada okrenu potpuno naš život, to su znakovi kraj puta. I vi ste doživjeli i ovo kao tako. Ti si prvi put tad lečila to što imaš. Prvi put. I onda mi promaše neku kombinaciju antibiotika, pa tek iz druge ove runde sam to, ali na kraju se izlečila. Tako je nastala ova knjiga? Znači, tako je nastala ta knjiga, prosto kao jedan svetionik. Gde sam ja možda doprinela da se meni, jer kažu da mi moramo da budemo na frekvenciji bolesti da bismo je dobili.
I prosto ja sam A ko sigurno... je tebe spasio? Molitva, apotekarka, analiza krvi? Ili sama? Jesi ti vršila analizu krvi i ranije? Jesam, ali vi morate znate na što se testirate da biste dobili rezultat. Jer sad ja otkud znam ako se ne... Ja sam analizu standardno. A kako niko nije sumnjao na bakteriju? Ne. A od toga što je najcrnije može da se umre. Znači, ti ljudi ne znaju, znači može doći do predkanceroze i onda kancerozno stanje i daleko bi, ako se ne leči. Tako da, zato što se napadne želudac, kiselina bude jako velika, razmnožavaju se i druge bakterije. I koliko je trajalo tvoje lečenje? Pa trajalo je sigurno neki... Kad si dobila dijagnozu i kad si dobila prave lekove? Pa te kad sam dobila prave lekove, posle toga budu još simptomi. Ne možemo mi da kažemo da se to izleči samo. Tako je. Drugo, onda ostane neka vrsta, ja sam maksimalno iskrena, znači ostane i psihološki strah. Znači, ostane jedan strah da se to ne povrati, jer su simptomi bili strašni. I meni je taj bio... A kako si živjela? Pa živjela sam prilično ograničeno i isputano. A jesi mislila da ćeš umreti dalje? Već posle toga manje. Da li taj strah ostao negde? Da, ali sigurno je ostao negde učipovan. Znači, to je bilo prilično dugo, nekih 8 mjeseci posle toga. Ja sam imala sigurno to neko zrno na neki mučnina, nešto, ja kao jao. Evo ga, vraća se, ostalo urezano. Znači, ja iskreno pričam zato što da bi motivisala ljude koji su možda u sličnoj situaciji, da znaju da postoji lek, naravno udružen. Božja intervencija, prijatelji i lekari. A da li su se tebi javljale neke prijateljice koje su imale slične situacije? Jer recimo kad neko dobije bitku sa bolešću, svi mu se javljaju. I kakve su to druge sudbine? Pa, kako koje? Uglavnom ljudi pitaju na koji način, gde mogu da traže spas. I onda prosto ja mogu samo iz svog ličnog iskustva. Ali čula si od njih neverovatne? Neverovatne priče. A da čujem? Pa, prosto to su od emotivnih razočaranja, uglavnom to je početak bolesti. Dakle, ne mora da bude bolest samo fizički, sam po sebi na nivou bakterije, nego mogu biti bilo kakve psihofizički. Ali početak telesne bolesti je uvek emotivni. Tako je. Jer se mi uvek, ja znam zbog čega sam prizvala sve to u svoj život, dakle zbog jednog opterećenja emocionalnog koje sam ja imala zbog različitih nekih situacija koje su mi se desile. Različiti. Imala sam, tata mi nije bio pre toga dobro, pa brat, pa neke razni stresovi, traumatične situacije, razvod i tako dalje. Pa i stres je obično izvor svih bolesti. Tako je. Stres je i selidba i promjena posla i nedostatak sna. Imala sam sve to. Znači, prosto u nekih možda 6-7 godina unazad, to se samo... Sve se sklopilo. Sve se sklopilo. I konj da sam, znači najjači, ne bi mogla više da izađe, pala bi u nekom trenutku. Zorice, kome, da kažem, namenjujete ovu knjigu? Mlađim osobama. Mislim da je, evo slušajući vas, zaista negde je potrebno da još u nekom onako ranijem periodu, pre nego da stignu sve ti problemi, selidba, promjena posla, promjena partnera, dobijanje dece i sličnih stvari, da možda na vreme se napravi ta negde baza psihološka. Mislim da je to knjiga pre svega namenjena roditeljima. Da tako okrenemo stvari preventivno maksimalno. Da oni svoju decu vaspitaju da mirnije prihvataju neke stvari. To je broj 1 koji im se dešavaju u životu. A onda svima nama, znači koji smo već u životu, dakle i koji nismo roditelji, da sebe pripremimo, da sve u životu, da ima uspone i padova, da može se desiti dobro i loše, i da može sve da prođe. Ali da na kraju ostajemo mi sami sa sobom. Sami sa sobom. Pa hoćemo li biti zdravi ili bolesni. Tako je, to je ipak naš izbor. Zorice, hvala vam puno. Ja ću odjaviti upravo ovako samim ovim posebnim pasusom. Čitanje ove knjige izvanredna je prilika da naučite kako da u svakoj situaciji prepoznate ono što je dobro po vas. Da uvidite da slučajnosti nema, da ste vi borac koji nekada dobija, a nekada gubi, ali nikad ne odustaje. Hvala vam puno. Hvala vam, čast mi je. Zaista što sam bila kod vas ovde i neizmerno zadovoljstvo i moj naklon. Hvala vam puno.